Imam sina 11 godina, imam ćerku 14 godina. Jednostavno, ovo je jedini način da pozovemo u pomoć sve ljude, jer ne štrajkujemo samo mi. Štrajkuju i oni 1400 koji su otišli malo pre. Jednostavno, kad stavimo, svako ima po 4 člana u porodici, svima je više do ovde došlo. Ostavljate porodicu kući? Ostavljam mužu, jer on izdržava pored dvoje dece i mene. Znači, ja sam stigla da budem izdržavano lice. Ja svoje zdravlje narušavam 3 meseca ovamo. I uporno smo prizivali u pomoć da neko nas shvati ozbiljno. Mi smo, nismo ozbiljno shvaćeni. Treba da se pitamo da li kući imamo osnovne uslove. Znači, ovo ja ću da se mučim ako treba i mesec dana. Tako da...